lijepo se vidi da nismo još uspjeli da ugazimo ovaj sneg koji pada, prvi sneg koji je danas 10. januar, jel tako? 10. januar 2021. godine, samo što smo dočekali pravu novu godinu i uskoro čekamo srpsku pravoslavnu, pada prvi sneg, -3 stepena je napolju. Mi smo prvi koji ostavljamo trag na ovom asfaltu koji je sada ispred nas, uskoro isključujem dugačko svetlo, tako da automobil koji nailazi može normalno da vozi, tako da evo, a ja sam pustio auto, sam zna put, tako da evo. Od Ljutova ka Subotici. Pa da, evo, jednom rukom ne držim ništa, a drugom rukom telefon. Ovo ne ide na YouTube. Dosta. Evo, samo neka prođe komšija, evo, prolazi komšija, palimo dugačka svetla, malo, čisto da još koji kilometar vidimo ispred sebe i onda, ovo će biti interesantno u leto, kad budemo išli na more, na Vis, onda će biti interesantne ove slike, da se vidi da gazimo prvi sneg koji je pao po asfaltu u blizini Subotice.